ostalo još, ne? Možeš tako. A ti piješ to, ti piješ lekove. Voda je to. O, ljudi, nemoj da mi tu ureš. Šta je s tobom? Znači, nisam te dirao. Malo sam te sam vodu ulio i tu izađi. Šta je to? Stojno. A ti meni Coca-Cola boliš. Nisam te dirao, nemoj me dirati. Nisam te dirao, nemoj mi dirati i ovo da mi opere. Ja ću tebe, što si meni to napravio. Ti si mene prvi. Ti si mene prvi. Ja ću tebe, da ti meni to napraviš Coca-Cola. Ja sam tebi vodu, vidiš da je to voda. Ali ne diram, brate. Nervo, se natrka sam i ti meni prilaziš i prskaš. Vodu, zezo se, malo se zezo, ti meni vodu tu. Znači ja tebe ne diram, nemoj me dirati. A dej, veži mi. Halo, ako si tako bezobrazan, nećemo više ni pričati. A ne treba pričati više. Nemoj, zato što si bezobrazan. Ne treba nikad više u životu. Ja lepo s tobom idem, a ti se skrbi. Šta sam ti napravio, vodao se zezom, malo. Stvori si prsko tamo njih druge. Pa druge sam isto prsko. Koga? Nikolu, pitaj ga. I Nikolu sam prsko. I Frana. Evo te, niko te nije dirao, ti prvi tu dolaziš. Da si ok, da si normalan sam. Šta se ti koji kurac smeješ tu? Pravo jedna. Došlo se smejati još. Mrš! Pa se tu meni smeje, ha ha ha, ma jebi se. Pa sam se smeju vodom, podaj šta nešto. Sedi još jednom tu. Smešno mi je. Šta si mi sad ovdje preturao? Gledao sam da li imaš ove da obrišem. Nemoj da mi nešto kradeš! Ja tebi kras. Evo, nešto mi, evo, vidi sad. Evo, pali nešto. Nešto pali. A šta ti fali, si luč, šta ti je? Daži maranice, paži. Honorari. A, neću da dobim cipe malo. Malo sam kisela, to ti je za kaznu džubre jedno. Ko pravi, on meni došao i tu me prska. Ništa da radim, sam počinio. Šta si ti meni uradio? Cipele cele mokre su mi. Cele su mi mokre. Cipele, cipele će ti se sušiti. Daj malo sipe, mi nije mi dobro. Još da ti sipam, ti meni to napraviš da ti sipam. Ja sam ti se izvinuo prvi. Ko pravi, došli brzko me. Daj malo, ajde, daj, nije mi dobro, daj malo kisela. Sudala. Malo kisela, ajde, nije mi dobro. Ajde. Da se prska tamo ove ludake, on me ne prska. Sam prsko sve sa Vrana, Nikolu, Bane, Čovar. Nije prska, jalo, ja nisam kako treba ostim. Znači, nije mi dobro. Ja rekao, lep mi prska u oči, to... I kolo sam, za njim sam kolo moj prosim. Znači, kolo mi tu poliva na mene. Jedan sam mu za kolo dao mi ove. Da, nema mira ni da spava, nema ništa. Joj, da ne, da ima sam... Da. A čekaj, a sam ko je sad da imam... A ko sad je kriv? Odradi, ne, da ne bi učio više da... Dobro, a ko je kriv? Aj sad priznam. Šta ima razliku Coca-Cola i voda što sam te prsnuo tu malo? Ajde, to razlika da ti me vratiš prsa. Razlika, znaš što Coca-Cola košta kola, ja sam moj kolu potrošio na tebe što... Ma jebeš Coca-Colu. Tu mi se otišle cijele patike. I hlače mi iznakazio sad. Kako će obrisati to? Ba, sam te nakazio, ja ću te obratiti. Ne, kako će otići hlače sad od kole? Crne će biti sad. Neće te vrata, smiri se. Nema mira, je. Bo te nemaš mira da sediš za stolom, ko deti si neko, 3-6 godina imaš. Moguće to. Išao sam priko i prsnuo sam ti, šta sad? A čekaj, da li to, da li to neko, čekaj sad. Posadno mi jebote, tamo slušaj, daj. Ti, i ti našao na mene, da se... Prsnuo sam i Baneta sam prsnuo sam i svakog sam. Uj, ceo se skinuo, šta si se skinuo ceo, šta me izazio? Ide se da se tuširam. Da ćeš se tuširam? Sam kolam, po vodom. Hoćeš ja ti tuširam? Da, ne i ostam. Pa koji ti, šta te vate, kao što si žičan? Ja rekao, lekove mi sipo na glavu, rekao... Kakvi lekovi, vodu, ja sam to potrošio... Ma ti ne rekla lek, kaže, to su, kaže, lekovi, stopa... Pa leko je bio unutra, to je bio ono za grlo, ono što dobijemo. I to sam ja potrošio i vodu nas unutra. To je voda, ja se sad mogu uočiti. Šta kašlje? Šta? Ko će sad napuć ove kašlje? Evo, ja se sad uoči, pa evo. Neću sad vodu, evo. Komotno, to je voda, to je voda, pa ništa ne peče kad je voda. Ali tebi, druže, dosti, ne znam što, nađi devojku neku isprce od ne devojku, nađi sebi za animaciju, ostavi svet narod da sede za stolom da... A mene se večita vata, došao kao mene izazivao, od toliko ljudi sveta i naroda. Ti da sam pomiš šta? Šta? Ti da taj pomiš. Koji kurac? Ovo da pobrišem.
Da, je, sušit će se. Praćamo kad budemo, palimo mašinu, stavit ću te ovo mašinu. Bili se. Imam žeton. Ostavi to, brat, opraću te ovo mašinu. U mašinu. Praviš ti? A ne treba niko. Opraću ti, palit ću sutra, pere moje stvari, pa će to i oprati isto. Ostavi to. Praću sutra. Ajde, oblači se i da idemo tamo, ajde. Ne, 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 kaznit će te Milan, ajde. A boli me kurac se kazna, ti si mene polio Coca-Colom ceo tu. Sada da idem Coca-Colom sada da idem tamo. Dobro, buci nešto drugo, ajde. Ne se tuširat, neću ceo mog sad Coca-Cola biti. Daj, malo sam ti prosao kolu. Ceo sam polio. Ovoliko sam ti prosao. A eto vidiš kakav no, sad su cijelo ove crne, ono su crne. Stavit ćemo to da se opere. Kosa mi od Coca-Cola. Dobro, presvuci se, ajde, to ćemo da operemo sutra, ajde, ajde. Odvoji to sad. A idi ti, šta, idi ti, šta? Stavi to kod mene na šank i opraćemo to, ajde. Vlači se da te ne kazne, da će nam skinuti oboje honorare. Idi ti, šta ću sada? Neću mokar bi takav kukole. Ko buci neku trenerku, nešto, ajde. Ajde. Jo, ej, sad imam sreću da imam već 3 mjeseca. Stvarno. Nije vada, nije vada, jel bi me udario, mene bi me. Ne znam šta bi. Jel moguće da bi mene udario? Ne znam šta, sam sreću. Stvarno, ne možeš mi polivat po kolom. Dobro, ja sam tebe sad špricno, vodom. Pa dobro, vodom, Martine, šta je to? Šta je to? Evo. Martina rekla lek. Pa što nju slušaš? Kad je to voda sam ti rekao, evo, lek, lek, jel to lek? Dobro, ne, ne, rekla, kaže, polio te, kaže sa lekom, kaže da ti kaže... Pa ovaj. To je prazno, gle, to otvoriš, evo, otvoriš i staviš vodu unutra. I kad nestane, to je 10, imam 10 litara. Dobro, odvoji to pa ćemo sutra to da stavimo u šinu. Lek, lekom, najbolje da se lekom. To nije... To je vitamin. Stavi to kod mene da šarim, čuješ ti? Ma ne treba mi ništa, Božno, ja ću sam. Možda opraću ujutru, upalit ću mašinu. Čuješ? Da će treba i doksere da pere mi čuješ. Alo? Ma daj, dej, ostavi me. Ti se celog me mora tu,